Mi smo za autobusku stanicu, za novu autobusku stanicu koja će biti na lokaciji kod tunela na Sarlah, uradili plan. Dokle ste stigli? Urađen je plan generalne regulacije, plan detaljne regulacije prošle godine, on je usvojen i na snazi je. Trenutno treba da se pokrene postupak rešavanja imovinskih odnosa, s obzirom da je to vlasništvo države Srbije. Nakon tog rešavanja imovinskih odnosa usledit će izrada projektne dokumentacije i izgradnja, tako da je to jedan dugačak postupak, ali sa ovim prvim korakom, najbitnim, taj izrada plana je urađena i mislim da onako kako je zacrtano tim planom, zaista će Pirot dobiti u nekom trenutku kada to bude sve završeno. Da 2025. modernu i funkcionalnu autobusku stanicu, sad zaista ne mogu da licitiram jer, kažem, trenutno se rada na rešavanju imovinskih strane? Sa druge strane koridor, tamo prema Gnjilanu, onaj prostor što su raščistili ispod nadvožnjaka pa dalje. Zaista ne znam trenutno namenu, niti znam kako je imovinska slika. Tu Bistrica gde prolazi slika. Znam za koji potez mislite, ali ne znam ni namenu, ni trenutnu imovinsku situaciju.